Ništa. Okej, okay, napisao sam spisak i to je to, donao sam malo onoga. Ćao, Ivana. Ćao, ćao. Dobro, šta ti to? Ja sam pitao malo kako se zove, rekao, hoćeš da te naš, sam mi glupo da naš. Ne, ne, ja ću sve. Ne. Ja kažem da, evo ti dan dva, da odnesem, kažem, Mikita, ja sam nemam, kažem, ništa napisano. Ja kažem, dobro, aj majke ti to onda ujutru s Mikicom, pa mu daj pre nego što bude, da ne budem. Ja, ili... Pa gde, pa... Ne, nego, dobro, ljudi. Da si lud, ne bi nikad. Da, ma, nego... A ne znam kuda je. Da. Dođe pa ću mu dati ili sa ogromno. Da. Drava, brati. Drava, brati. Ne znam, možda se stalno nešto desilo. Šta? Zašto polikili su? Pičku materiju idu. Šta je bilo? Jebe mi je mamu, ti šlikamo. Šta ćemo, gdje ne želi? O, Miljana, no, sam pjela na veku. Dobro, ne. Gdje se ljuti, jer ona nije ni tela, to ni sad pogotovo. Pička ti materina, bre. Da stučiram za njom. Nema tu. Što? Nema veze, da. Ajde. Kaži, ajde, ko uđe prvi svaki dan, ko misli da je prvi? Hoćeš Anom da pitamo nešto za neku ulogu, pa nešto po svezu? Nije. Da ne ispani da ne. Nije. Pa ja bi ti prvi rekao. Jedino mogu da je pitam, hoćeš da ti, ako ti je to, ali... Da ne ispani žena da ne kaže, vidim, ne snam. Ne, samo vam mogu da, ako njoj to prija. Ali ja znam, da. Vjeruj. Kao momak i kao kombinacija. Treba pomoći? Ne, napravim. A šta je bilo? Mo jebeno joj, mamu, uvijek ona na redu. Ko? Miljana, bre. A. Tebi treba nešto. Ne, evo, sedi na ovaj dok imam... Što ti pomognem to? Ne. Bajku, tebi da počnem perem, što imam bolje tako. Bar gdje se drži. E, to bi bio hit. Kaži ti ti cako tebe kada. Što diraju Miljana? Što mi diraju Miljana? Još jedan smo da ti čujemo si na redu ti. Znači da odjebeš ti si s tim bez obrazu. Evo odmah ti se stvari. E, Zvonko. Evo tu su. Imam Malo pre mi u Kenjelama, čuš kako ću. Šta? Kako sam ne džentlmen, kako ovo, kako ono u Kenjelama, da se foliram sa samim do ovo, do ono. A ja sam, mogu sam kažem svašta nešto, ali neću zbog tebe. Kako viš? Naš ono, neka... Ja tebi ispustim zato što sam mi 100 puta rekao, nisi te oni sami dovodiš, nema zbog mene, razumiješ da te... Nemoj da mi priča nešto što baš i nije, kako viš? Ja sad ne mogu ni... Ne možeš ništa, ja znam. Apsolutno. I rešavaj ti te problemi to, ali reći joj malo, kako ja te... Naš, ma znam, ne, ali... Baš, ako priča, neka priča kako jeste, nemoj da priča kako nije, samo to. Ma znam, samo sad. Mogu da odgovorim nešto, bez veze, buraz, da ćeš ti da si nereš, što je normalno, 15 godina si bio s njom, kapiraš, voliš, nemoj što si samo uporedio. To. Naš. To. Naravno. Ja isto tako volim nju, hoću da znam. Naravno. Pa jedno jaje, naj. A zbog ti gluposti, što ga to onda se svađa na kameru. Ma znam. Mogu bi zabao u mrvicu da je ma ne, spustit ću joj, naravno. Mi nemamo ništa tamo, buraz, nemamo. Smo... Malo salame. Nema vezu. Ne, što ću tu da se zakačem. Nema vezu. Ima malo salame. Ma koga je? Alaska, nema. Ma nema veze šta god, ne. Sad ću ja tu da vidim neko. Na kiču. Na kiču. 15 do 6. Ma ne, mnogo jako. Ne, opušta. Jedan baterija. Da, aha. Pa, kad ugasi svetlo, čim? Da. Da, ne brinim, ovako moram da uzmem. Ili ja hoćeš da ti dam? Da imam dam. Ne, možda me zoveš u tom trenutku. Zvaću te, ne brinim, da. Peti, šesti, i ti smo u ovog krebeta, ostalo je malo kečupa. Šta? Daj nešto da popijem vode, čekaj, sad ću uzem ovo.